Dragi gledaoci, danas razgovaramo sa numerologom Gordanom Gocom Dragišić, koji će nam iz prve ruke otkriti šta to očekuje naše poznate ličnosti, ali i kako da se izborimo sa retrogradnim Merkurom. Uživajte u narednim minutima. Zdravo, kako si, šta se novo dešava? Mnogo se radi, to znam i privatno, svašta se nešto novo priprema, ali tako? Prvo, želim da vam se zahvalim što smo se danas našli ovde gde smo se našli. Pa još uvek je aktualan retro Merkur i mislim da većina, to znam po mojim klijentima, svi su bili ovih dana u haosu, javljaju se neke stare ljubavi, neki problemi iz prošlosti opet kucaju na vrata, a neki su ostali možda na putu jer je auto stao, nekima još uvek poruka nije stigla koja se očekuje, tako da retro Merkur i dalje radi svoje, ali evo za koji dan se on završava. Završava se zapravo knjiški, ali još uvek nije kraj retro Merkura. Retro Merkur će još da pravi neke svoje oscilacije do 2. januara, pa ćemo imati još uvek malo problema i kroz ljubav i kroz partnerske odnose. Još uvek ćemo razmišljati da li ćemo se javiti nekoj osobi, bilo da je poslovno, bilo da je emotivno u pitanju osoba iz prošlosti, ali ono što je jako važno, šta god da nam se bude dešavalo, bit će dobro po nas. Pa i da se javimo i da obnovimo neke kontakte, jednostavno to će biti ok da saznamo zašto je u tom trenutku nešto prestalo. Ali u svakom slučaju ne trebamo uvek da grdimo Merkur. Merkur je u stvari čovek, naše biće, naša emocija, naša komunikacija i zaista trebamo nekad i biti zahvalni na svemu onome što se događa. A da li se treba boriti, reći ću po znacima navoda, sa retrogradnim Merkurom? Ma ne, zašto bi se borili? Jer ne možemo ništa da promenimo. Na svakoga deluje drugačije, na svaki horoskopski znak. Sad u globalu pričamo, naravno, jer da bi znali kako deluje na nekoga moramo imati cijelu astrološku kartu da bi mogli da znamo da delovaće tako i tako. Nekim znacima čak donosi i dobro. Ono što je zanimljivo danas, da kažemo, petak 13. je. Mnogima rećemo nesrećan dan, mnogi ljudi su sujetni. Kako gledate na petak 13? To mi isto jako zanima. Vidi ovako, toliko je taj datum jadan, uništen, moram priznati, od strane neznalica i ljudi koji su nešto ga provikali iz nekog razloga. Mi imamo kombinaciju brojeva 1 i 3, što predstavlja i Sunce i Jupiter. I ne može nikako da bude loš, da se razumemo. Mislim da je malo sujeverije u pitanju i da je tu nekako polemika. Petak 13. jao, godina, nije loš dan, čak što više možemo očekivati novčane dobitke, može nam biti vraćena pozajmica, možemo dobiti dobru informaciju ili dobar glas za posao, tako da treba da uživamo, a ne da mislimo loše petak 13. Nije loš, petak je 5. dan, ovde imamo 1 i 3, zajedno je 9. Nije ni čudo što je zapravo petkom završava se radna nedelja. Suštinski negde smatrate da je sujeverje u pitanju, s obzirom na to da se mnogi žali, joj, desilo mi se ovo na petak 13. Da, sujeverje je u pitanju, a nema potrebe za tim. Znaš kako ja obično kažem, ne možemo da krivimo ni jedan datum koji imamo, jer svaki datum ima i dobru i lošu stranu. Kada bi računali naš datum i dodali petak 13. možda smo mi u idealnom danu da upoznamo nekoga ko je nama itekako srodna duša. Ono što me takođe jako zanima, to je energija. Voljela bih malo da popričamo o energiji. Kako gledate na energiju i koliko je energija važna? Pa energija je svuda oko nas. I milion puta se dogodi da upoznamo neku osobu ili smo imali loše mišljenje za tu neku osobu dok je nismo upoznali i onda samo kažemo kako ova osoba ima neku dobru energiju i dobru pokretačku snagu. Svaka energija je dobra, ali postoje ljudi koji pretvaraju svoju energiju destruktivnu i to se nama svima zapravo dogodi u smislu da postoje osobe koje nam donose negativnu energiju iz nekog razloga, ali to se obično dešava kod karmičkih susreta, ili će biti varnica, ili će biti čak dobar vibe,
zavisi sve da li je osoba u dobroj energiji ili nije. A kako kloniti tu lošu negativnu energiju? Na koji način? Nisam te Kako kloniti lošu negativnu energiju? Pa vidi ovako, što se tiče uklonjenja negativne energije, postoji milion načina. Kroz ezoteriju možete sresti stvarno mnogo stvari, vezano, prvo, loša energija može da se očisti običnom solju. Može, recimo, evo čist primer, za vas znam da vas to zanima, kada dobijete nakit od neke osobe koja vam nije baš tako nešto, kako bih rekla, koja vam je malo sumnjiva. U smislu, ko zna da li se bavi sa nečim ili ne, dovoljno je sipati vodu, jedna kašika soli i naravno staviti nakit u vodu nekih par minuta i budite sigurni. Ali šta je jako važno? Ja sam uvijek za tamjan, da se okadi, da se pročisti prostor na bome i naravno određene molitve. Određene molitve, tamjan i što se rekao na najbolji način? Sasvim je dovoljno tamjan i određena molitva, verujte mi, to je jedan mir i to je jedan spokoj. S obzirom na to da zaista dugo godina radite, susretali ste se sa raznim klijentima, je li bilo nekih situacija da niste mogli da rešite? Čudnih situacija, ajde reći tako. Mi zapravo, svi koji se bavimo ezoterijom, bilo da je to astrologija, bilo da je numerologija, ja uvijek kažem mojim klijentima da ne žive po ovim pravilima. To ne znači da ne treba negde da se vode, loš mi je period. I tačno možemo da vidimo kada je loš period za nešto, a kada je dobar. A to je samo način da se ne troši energija ako nam je loš period, pa želimo sad da izvadimo nekakve papire, a nemamo dobar period, to znači da ćemo iz 10. puta dobiti taj neki papir, a ako nam je dobar period, onda ćemo to otići i završiti iz prvog puta. Zapravo, sa te strane možemo da se vodimo, svi problemi su u životu rešivi. Ne postoji problem koji se ne može rešiti, stvar je pristupa i dobre volje. Sada bih hvala malo da se dotaknemo realitija. Kako gledate na današnji reality? Evo, konkretno, spomenut ćemo Milicu, Sofiju i Terzu, najaktualnija situacija. Šta tu može opstati? Ne može ništa opstati. Ja sam vrlo surova i mislim da sam već ranije davala upravo za vašu televiziju izjave vezano za Terzu i za Milicu. Sofija tad nije bila u priči da bome. Ja moram da kažem da su Milica i Terza jedna karmička priča. I oni su zapravo trebali samo da ostanu drugari, prijatelji, poznanici iz realitija. Da, numerološki. Ovo je jedna karmička priča i ovo je jedna izuzetno teška priča. Ono što ja nekako savjetujem vezano za njih dvoje, jeste da oni nikako ne ostaju sami u zatvorenom prostoru. Tu bi bio haos i njihov odnos je negde potpuno isti kao Ksenija Pajčin i Kapisoda, što apsolutno nikome ne bi donelo dobro. Ne dopada mi se Miličino ponašanje. Žena rođena 10.1., barem ono što mi imamo informacije, žena Jarac, ona je čist primer žene rođene u znaku Jarca u mladoj dobi, koja ne može da podnese poraz, koja nema granicu, nema meru. Ona da misli o svojoj bebi, prvenstveno ne bi ni ušla u takvu jednu priču, ali i sama njihova priča od prošle godine nije bila idealna, da se razumemo. Beba je samo došla kao kolateralna šteta ovde. Milica će sama odgajati dete i daj Bože da ga odgoji kako treba. Što pomirenje ne može doći? Ma kako pomirenje, od toga nema ništa. Ali ponovo pomirenje između Terze i Sofije? Pa ne bih... Numerološki poklapaju više. Pa vidi, mi nemamo datum Sofiju. Nigde ga nismo našli. Baš smo ga tražili, nismo ga našli. Ja ne mogu sad tačan i odgovor da dam. Ali gledano kroz Terzu, ovo je godina velikih njegovih promjena i transformacija. Znači, on bi trebao ove godine da radi na sebi. On bi trebao da vodi računa, da donese dobre, adekvatne promene i rad na sebi prvenstveno. On je čovek koji ima nekad više sreće nego pameti u životu, najiskrenije. I njemu jesu zapisane ženska deca i bez obzira na sve
On tek posle 40. ulazi u brak, jednu stabilnu priču. Njegova zrelost tek kreće posle 40. Ovo je sada, budi Bog sam. Mnogi kažu kada će se on promeniti, Pa tek ide glavom kroz zid. Da, pa Evo ide. sada se haje, plače. Ma to, mislim, od toga nema ništa. Ja očekujem tek posle 40. da on bude nekako normalan. Takođe, mnogo je začudio odnos i Anđeli Gastuza. Pa evo, ne poklapaju se, čak sam rekla ne za vaše medije, za jedne druge, da je meni jako čudno što je Gastuz ušao u tu celu priču. Ja njega lično poznajem i znam da je čovek koji ne voli ljubomorne ljude, posesivne. Anđela je jako posesivna. Anđela i tekako devojka treba da radi na sebi, na svom samopouzdanju, a to će uslediti tek kroz 2 do 3 godine. Ok, neka ovo traje i ovo negde do marta može, ova neka pričica da traje, daj Bože do marta da potraje, ali kažem, gledano kroz njihove aspekte, da imaju mogućnost da to negde do marta meseca. Nije to ozbiljna priča, on se jeste zaljubio, ali će on uvidjeti u naredna 3 meseca da to je jedna velika kočnica za njega. Anđela, da li je ona istinski zaljubljena u Gastuza? Da li se to može vidjeti? Ona je neko ko i tekako kalkuliše situacijom. Ona jeste mlada, ali nije ovo priča za nju. Njoj tek predstoji ljubav kroz 2,5 do 3 godine. Takođe, reality par koji je nedavno izašao iz realitija, Mirno i Ša, mnogi su pričali da će opstati, zapravo da neće opstati, evo oni su opstali, već su otprilike, čini mi se, 2 godine zajedno, malo manje, ali negde, rećemo, opstali su, žive zajedno. Kako to komentariš? Mnogi su bili u braku, pa su se razišli. Mislim, to nije merilo sreće, da se razumemo, ali je Ša je rođen na znaku ovna i zaista ta njegova energija mladalačka, on će to uvek imati, bukvalno će se ponašati uvek kao jedan dečak iz kraja. Moram da kažem da ta priča neko vreme može još da traje i generalno ima svoj rok trajanja. Njih dvoje imaju karmičko-sudbinski spoj. Ajmo da vidimo kad počne da deluje njihova karma, koja je negde od juna meseca 2025. pa negde do maja 2026. Daj Bože da to pregure. Da li može da dođe do neke svadbe? Pa vidi, od Šas može čovek svašta da očekuje. Znači, to je čovek koji se oženi za noć i razvede za noć. Tako da ne bi ja tu previše davala značaja. Sad ovako, isto sam htela da te pitam numerološki za Maju, ko je bolji, car Stanislav ili Janjuš? Za Maju, Marija. Nijedan nije za Maju. Maja je blizanac u horoskopu i ona tek svoju sreću treba da očekuje leto 2025. Leto, jesen 2025. Maja ima jednu nevjerovatnu energiju, jedna vrlo, kako bih rekla, šašava, luckasta devojka, tipično za ženu blizanac, i Maju ko ne poznaje, mislim da može da nagađa i ovako i onako. Nisu to priče za nju, Maja ulazi u jedan jako lep period već od januara 2025. Ja očekujem potpuno drugačijeg čoveka koji nije sa ovih prostora, vrlo moguće da je vezan za Italiju ili živi ili radi da bome. Ne, to je naš čovek koji može da radi i funkcioniše na geografskom području Italije. Tako da ja očekujem da će Maja imati jednu stabilnu porodicu bez ovoga svega što je vezano za nju. Možda uskoro da se ostvari ulozi majke? Ne još uvek, to je negde 2026. na 27. Sada, hvala malo da pređemo na estradu. Tanja Savić je nedavno održala koncert u Areni. Mnogi kolege nisu podržale. Kako to negde komentarišeš i kako gledaš na to? Svi su rekli da su imali obaveze tog dana i da nisu mogli da dođu i zanima me, evo, ljubav sa Mukijem pilotom. Tanja Savić. Evo ja sam bila na koncertu Tanje Savić. Moj veliki prijatelj Bane Mojićević je nju podržao. Da, tu su neke nesuglasice bile između njih. Stare postave. Ja moram da kažem jednu stvar vezano za Tanju. Tanja ima neverovatan glas. Tanja je veliki umetnik. Tanja samo treba da peva.
Tanji samo treba dati scenu i mikrofon i drago mi je što je Tanja ponovo se vratila pesmama emocije i duše. Ovo je jedna divna godina pred njom i ja očekujem još koncerata. Ne znam da li je najavljivala ili nije, ali očekujem. Godina petice daje zaista daleko, dobar glas daleko se čuje, a to je upravo za Tanju važi naredna 2025. godina. Očekujemo i taj brak, ali ja bih savjetovala da to bude negde sam kraj 2025. Ovo je godina odlična za posao, za nove pesme, za novu neku lepu priču, tako da Tanja treba da uživa u godini Merkura, širenje jedne dobre i pozitivne energije. Očekujem naravno da veza potraje i da pređe u brak, kao što sam rekla, krajem 2025. A 26. je recimo idealna za potomstvo. Lepo, i negdje taj loš period iza nje, je li tako? Jeste, to je bio jedan loš ciklus koji je ona morala da prođe da bi naučila neke stvari. Bez obzira koji je čovek u tom trenutku bio pored nje. Da li njen bivši suprug ili neko potpuno drugi je mogao da bude, ona bi istim putem prošla. Sada bih hvala da prokomentarišemo. Sin Dragane Mirković je pokazao novu devojku, ne znam da li ste to ispratili, mnogi mediji su pisali o tome. Evo ovako, ja bih se nadovezala prvenstveno na Draganu Mirković, koja je sjajna žena, fenomenalan prijatelj, žena koja je emotivno i tekako jaka, a koja nikad toliko emocija nije ispoljila u javnosti koliko ona jeste, u stvari emotivna. Svaka je čast na vaspitanju dece i očuvanju porodice kako god to bilo. Ja verujem da se ona za svoju porodicu borila do zadnjeg. Ali znaš kako, u životu uvek sretnemo neke partnere koji su nam dati jedan određeni životni period i prosto završe svoju misiju i odlaze. Što se tiče sina Dragane Mirković, ok, on je pokazao devojku, ali to nije devojka sa kojom će on ostvariti porodicu i brak. Ja očekujem da tek 2028. donese zapravo pravu ženu koja će stajati uz njega i koja će mu podariti potomstvo. Nedavno je takođe odjeknula u medijima vest razvoda Dragane Mirković, razvoda Harisa i Meline. Melina je sada trenutno sama, koliko znamo, ali evo, stara ima već nekoliko meseci, nego generalno evo sada su medijima pojavljaju da li Melina ima nekoga nema, piše se dosta o tome. Pa evo sada zanima da li njoj predstoji ljubav. Vidi ovako, obje smo žene, je li tako? I lepe i uspešne, vi ne znate u pozadini, to gledalci ne vide, ali moram da kažem, žena nikad ne odlazi kada je srećna. Bilo iz kog odnosa, pogotovo emotivnog, žena nikad ne ostavlja partnera kada je srećna. Oni su imali jedan odnos koji je funkcionisao, doneo lepe stvari, u ovom slučaju imaju 2 dece i mislim da to treba da se očuva. Melina je u periodu jednog tihovanja, ajde tako ćemo reći, i to traje negde do kraja 2025. Svi ti partneri koji se mogu vezivati za nju su zapravo prolazna stanica. Tek negde kraj 2025. od novembra meseca, znači od polovine novembra 2025. do marta 2026. Melina ulazi u jedan stabilan odnos i to je čovek koji može biti vezan za Austriju, Švajcarsku, Nemačku, sa tih podneblja. Dobro, i za kraj evo zanima me generalno estrada, što očekuje estradu, da li je ovo dobar period za izdavanje muzike, pesama i stvaranje nekih novih projekata? Vidi ovako, u tom slučaju radi se jedna posebna analiza numerološka, za svakog pevača je drugačije, da bome, ali moram da kažem da se nalazimo u godini devetke, kada ćemo na mnoge stvari staviti tačku, mnogi pevači će napraviti jedan disbalans i promeniti, ajde kažemo, muzičke pravce, dok od nekih za koje smo možda očekivali da će biti wow, pa i neće biti wow, ali u svakom slučaju ovo je godina velikih promjena i treba da uživamo u tome. Hvala mnogo i mi vam za kraj želimo srećan novogodišnji praznik. Uskoro nas stiže u 2025.
Hvala vama puno.